zdravo svima, ja sam Anđela, a ovo je Gina. A nema nađe, ona spava da je pregavamo, da stavimo kečap. I posle ona će da se uplaši. Ljudi, uopšte nisam rekao ništa da kaže, ona sve sama smislila. Šta će kaže, šta da je radimo? Da je pre... Prankamo. Prankamo. Shvatili ste, znači prankovat ćemo Nađu. Kao što je Nađa prankovala Đinu, sad Đina hoće da je vrati revanš, je li tako Đina? E, probajte prizu. Šta je to Đina? Ovo. Kikiriki? Da. Dobro, hvala Đina. Gde sad idemo? Ovamo. Da, radimo šta. I sad tiho jer Nađa spava u dnevnoj sobi. Znači evo tu su Jana i Teo. Šta nam treba? Kečap. Hvala. Ajde, ajde idemo. Čekaj, Nađa će da te stavimo. Čekaj da zatvorimo vrat. Nego da ti... Ne, tebe! Kako Nađu? Ne, služi, prekje kobajagi, ti si razbila glavu. Zašto će nebe tebe? Pa koga? Nađu! Pa ne možemo Nađu, mi prekojemo Nađu da si ti udarila glavu i da se Nađa uplaši. Da, ovako ćemo tu da ti samo kečem izla kao krv. Da, i ti se pravi da plačeš. Nađu, udarila sam glavu. I da se Nađa prepadne, može? Ajde. Dođi. Malo ćemo možda da mažemo kosu, ono najde ću da peru. Ove si pahava i dao dom kjoj. Ovo si hvala. E, ladno, a? Da. Ovo je fevini psit dini. Ovo je magnifik. Ali možeš da plačeš stvarima. Stvarima. I možda da plačeš. Se digi razom. I umaži ruku kao ide ti krv. Ide Nađa, ide mi krv. Čekaj. Ali kad ti mi kažemo, kad kažem sad, onda ću ja da lupim u sto, da se mi pretvorimo da si ti kao udarila glavu u sto. Onda ćeš da kreneš da plačeš. E, znaš, ajde probaj. Debi se kao. Kako ćeš da kreneš da plačeš? Šta si rekao, šta si rekao? Nismo čuli. Trebam da se udarim, zato ne znam kako ću da plačem, tako. Znači moraš stvarno da se udariš. Znači moraš da plaćeš. Čekaj. Ali ljubaju. Stani tamo pored nje. Hajde, 3, 4, znači udarila sam se. Gina, šta ti je? Šta ti je? Gina, šta ti je to? Pa šta si uradila? Zbila si glavu za sto prvo. Šta ti je? Čula sam da te pravite. Srce mi je stalo, znate. Gina, dođi da vidiš koliko si me plašila. Daj mi ruku. Gina, trebala si odmah da plačeš. Viš kako je lupo srce? Pa šta ti je? Čina? Ajde da se obriš. Pa šta ti je? Sad si se razočarala. Tropao prank. Au! Sada ćemo da zovemo moju mamu i da... Gina će da se pravi kao ko se udarila. Ajde. Ali brzo da dođe. Te, evo ti šta da je pozove. Ja, pa još.
Samo se udalji. Sad ga te snimam. Ali, Daca se upašao. Priči, priči. Šta kažeš, Strina? Nisi poverovala? Naravno da nisam. Ali, Angelinu. Tako udarila da ovdje ima sline. Da. E, Gina, nije nam uspio prank ni na kome sam... Moram više da plaćuš. Samo na Ujni, ali Ujnu nismo snimile. Da, jer ona ušla u sobu i... U tom trenutku. I ne odeš, Gina, šta ti? Ali nismo je snimile. Nismo se nadale. Pa Gina, šta ćemo? Sad ćemo neki drugi prank, nema veze, uspjela. Ne, ali nije kako sam rekla. Pa da. Brzo su te provalile, ali je uspio prank u stvari. Bravo, Gina. Bravo, bravo. I Nađa je uspio, i Nađa se uplašila, Nađa je ovako upalo srce, o tako? Da. Gina, kako je prošao prank? Dobro ili ne dobro? Još ćeš sljedeći put da smislimo nešto mnogo bolje i onda da prankujemo sve. Ali sad ćemo da zamislimo. Sad ćemo da smislimo? Hoćeš da još nešto uradimo, Nađi? Da. Ajde, šta? Kaži mi, imaš neku ideju možda? Nema ništa ideju. Nemaš ideju? A znaš? Kaži. Ja sam ću da napravim skakavač i ono da vidim skakavač i da se uplaši. Pa to bi se verujem uplašila, ali da li bi skakavac bio realističan, ne znam baš. Ali imam ja jednu ideju. Ćemo ono što sam ti rekla, to jest nisam ja smislila, to je smislila Ana ili te, ako biš. Ana, si ti smislila? Yes. Šta? Već mi je rekao. Ne? Sjeti se. Sa pasom, znači fiz. Amoje! Ajde, idemo. Kako već? Ajde, ajde, ajde. Još se. Ajde, ljutu. Ljutu, a? Ali treba isto i ovo. Šta će nam četkica, nego na tvoju ruku staviš i da je staviš u nos. Ne, ne. Zašto? Ali ne. Pa kako si mislila? Da uzmemo pa to isto. Četkicu, da i? I da ovako radimo i ona da se pobudi i da kaže šta je to? Dobro, ajde, sad ćemo da uzmemo njenu. Evo te. Ljuta, ajde. Čekaj, da se da stavi klip. Pa ti ćeš, ajde. O, neće. O, ajde. Slažim se. Neće ništa ti mi. Kažaj. Sakrim, pa iza tamo. Od uz gore, tamo iza se sakriješ i od uz gore. A onda će mene da ubije kad vidim da se... Ajde, Bridžina. Ajde! Jako. Mjesto je zanimljivo. Ajde, dobro. Bridžina, vidi, umazala si jastuk. Ajde, Bridžina, ajde opet. Ne. Ne opet. Ne! Ona je vidjela. Ne. Pa, strašno. Ajde još. Šta? Da je prekavamo. Da je prekavamo. Ajde. Da je prekavamo. Ajde da operemo. Ajde. Da operemo. Operemo. Šta treba? Samo ovo treba. Dobro, bez pasta. Kečap treba i opet. Zašto će nam sada kečap? Opet da sam tu i da je umazam. I da staviš u usta, da je pereš zube. Može? A, ne. Ne, ja ne. Pa kako ne? Te ja.
Ja? Ne, te ja. Ajde. Šta radimo? Mažemo je. Mažemo, nađu. Ćao, Strina. Baš ti lepo, baš ti lepo. Pa evo je gađina kečap kod mene. Ajde, nastavimo tu. A ti misliš da ona sad nas ne čuje? Možda se probude, ovo. Ja ću da ti sipam. Ajde, daj. Ti sada nisi normalna, vidiš šta radim, ponašam se kao da imam 5 godina, kao i ti. Znači strašna, imam 20, ubit ću te. Sad to mora da obrišemo, nićemo više nikog ništa da prankujemo. Majonez. Pa kako majonez, ne može, mora da obrišemo ovo. Gledaj, treba mi krpa. Ljuljuđina, ček, uzet ćemo ovo. O bože, ljudi moji. Nećemo. Uši se. Džino, nećemo majonez, šta ti je, nećemo ništa više, kraj. A sledeći prank. Kaži, ako žele da još nešto prankuješ, nađu da lajkuj video. E, može? Lajkuj video. Lajkuj video. Mi se nadamo da vam se ovaj video svidelo, ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Ako želite da Džina još prankuje mene, nađu ili nekog drugog, pošto je ovo zanimljivo, Džina, nemoj da nas prskaš toga na četkicu. Obavezno pišite u komentarima, predlažite šta može da prankuje i vidimo se. Ćao, lajkujte.